nama je i svaki meč i ovaj kao i, i ovaj prethodni šansa da pokažemo neki nivo do koga smo stigli. Igramo u hramu košarke jugoslovenske, tako da ćemo se potruditi da, da se ponašamo na taj način, da svojom igrom zavredimo i ovo mesto na kome smo, a i da, znate da u Čačku ima puno navijača, puno ljudi koji poznaju košarku, tako da ćemo se potruditi da to nekako napravimo jedno lepo večer sa uspešnim krajem. Realno, Železničar je prošlo kolo izgubio Čačka u zadnjim nekim odlukama, dve tehnička isključujuća, vodio je čitavu utakmicu protiv Čačka koji je faktički lider prvenstva i na neki način ga promovisali u prvoligaša. Igraju jako dobro, mi ih poznajemo, igrali smo ovde protiv njih, jači su za Lazara Markovića koji je jedan iskusan igrač, izuzetan poenter, tako da će morati baš da se potrudimo, kao što je Mali Dimovski rekao, da damo sve od sebe, da te njihove spoljašnje igrače koji imaju puno iskustva na neki način anuliramo i da probamo da igramo u reketu, dobijemo prostor za te neke odbrane šutere koje pogađamo. Naša pauza ide svakako, vidjet ćemo koliko će biti, stiže i uspešni praznici, napravit ćemo dobar plan, želimo da zadržimo ekipu na okupu, oni, kao što je opet kažem i Lazar rekao, imaju ugovore uglavnom svi, tako i za narednu godinu, tako da je ideja da u ovom periodu korigujemo, da radimo na individualnom, posle lige normalno radimo na individualnom, tehničkom planu, na fizičkoj snazi i tako dalje, da bi narednu sezonu dočekali spremni. Ono što znam je da će biti neka najava, kako bih rekao, u Košarkaškom savezu imaju ideju da se lige na neki način transformišu, tako da možda i ovo naše treće mesto bude imalo prvoligaški značaj. Ne znam, nije ništa potvrđeno, ali se priča i razmišlja na tu temu, tako da nam je jako bitna čitava sezona bila, imamo jedan, da kažem, korektan broj pobjeda i nastavit ćemo tako sa željom da budemo još bolji, nadam. Sezona je vrlo konkretna i opet kažem, taj broj pobjeda nije zanemarljiv, imamo trenutno 17 pobjeda, nadamo se i to je 18. i imamo neke pobjede u kupu, tako da je to nešto što je zadovoljavajuće. Igrači su, ubeđen sam, pošto to jako dobro pratimo, napredovali na individualnom planu, mi smo ih na taj način i selektirali jer znamo da ni oni u nekom trenutku nisu znali koliko mogu i šta mogu, sada su već i hrabri i konkretni, tako da, opet kažem, vrlo sam zadovoljan, žao mi zbog tih nekih bog jednog poraza, ali to je košarka, sport, radimo dalje, sigurno ćemo biti bolji i jači u narednom periodu, u to sam ubeđen, opet kažem, mi nastavljamo da radimo, želimo da bude to još konkretnije, poviše osnova, počeo od omladinske škole, pa do prvotimaca, već imamo promovisanih par mlađih igrača, trudit ćemo se da napravimo i dodatnu selekciju i očekujemo neke sunčane dane u Pirotu. Naša ideja je, ako ostane ovako, naredne sezone, svakako ćemo od prvog dana i sada reći da se bi spremamo za Košarkašku ligu Srbije, da je to cilj bio i ove godine da izvršimo određenu stabilizaciju, selekciju i da imamo dobru osnovu za napad na prvoligaško društvo naredne sezone. To je nešto što je po planu i što je, kako bih rekao, i izvodljivo. Mi ćemo dati priliku i sada je bilo puno mladih igrača i bit će ih još. Trenutno ovo leto će poslužiti za jedan ozbiljan rad, obično se preko leta odmara, a mi ćemo želeti da radimo, bit će dana za odmar normalno, ali kažem, očekujem da uz dodatnu selekciju bude baš ovako ekipa mlada, malo su najstariji igrači, Vlada je otišao, ali Dule u 29 godina ima još puno toga da kažem.